Za dobrog majstora uvek ima posla, tvrdi Janko Hrubik iz Šida, koji se stolarskim zanatom bavi više od 30 godina. Da bi čovjek bio uspešan u ovom poslu, osim znanja, iskustva, dobrog alata, važno je voleti odabrani zanat. Po meni prvo sve moraš voleti. Znači, treba uči se, mislim, vremenom, normalno, ali drvo zahteva jako puno i znanja i ljubavi. Pravih stolara je sve manje, kaže majstor Janko. Razlog tome je dug proces obrade sirovine od osušene daske do finalnog proizvoda. Od tvrdoće drveta zavisi i način obrade. Da bi krajnji rezultat bio idealan, treba sačekati pravi trenutak kada sirovina sazri za obradu. Neki lišćari, oni pre sazreju, kao što je smreka, topola, lipa ili šta ja znam, a dok hrast, orah, recimo, koji mi ovde jasen na našem podneblju, mi najviše koristimo, oni traže sveć i sušenje, većinom to sad ide u prirodnom, veštačkom, hteo sam reći u veštačke sušare, suši se, i prirodno treba 5-6 godina, tako da dug je proces. Inače, ova proizvodnja zahteva puno strpljenja i duži je proces, zato neće niko ni da radi više to. Ovi mladi, kako bi rekao, oni se posvećuju većinom montaži, znači oplemenjena iverica i tako ti materijali. Nešto što je brže napraviti. Tako je, oni brži obrt. Drvo zahteva već malo duži proces proizvodnje, znači od stabla, kad pogledamo do nameštaja nekog, jako treba dugo vremena, jel? Da bi došli do toga. Naš sagovornik ponosan je što ovaj zanat nastavlja njegov sin. Kako kaže, spada u red manjih stolara, ne radi industrijski, a njegovi proizvodi su unikati. Izrađuje stolariju, nameštaj, stepeništa, a u poslednje vreme i opremu za vinarije, restorane, letnje terase. Ja sam mali stolar. Ja izrađujem sve, znači, po ručno, kako bi rekli, znači sve po narudžbi ili ono što nije serijska proizvodnja. Ima stolarija koje se bave serijskom proizvodnjom nekih proizvoda. Ja radim sve po, svaki proizvod moj je unikat, što bi rekli, znači posebno mera, dužina, šire, mislim, zavisi od uslova, od želje i od objekta, od zahteva, stila i tako dalje. Imate dugu karijeru, bogato iskustvo. Kada se osvrnete iza sebe, da li ste zadovoljni i da li bi opet izabrali stolarski zanat? Pa ja sam zadovoljan, mislim, što zadovoljan sam, zato što taj posao volim. A stolarski zanat sam opet bi izabrao, jer ja sam mogao nekada preći na PVC stolariju, međutim, to sam rekao, to moje dvorište neće ući ti reciklirani veštački materijali koji su, mislim, drvo je priroda i mislim da će se sve vratiti na te prirodne materijale. U razgovoru sa majstor Jankom saznali smo kako drvene proizvode zaštititi i negovati da bi duže trajali. Kao zanimljiv savet, ističemo njegovu opomenu damama da se po drvenim podovima ne hoda u cipelama sa štiklom.